Da vidimo, šta je to? To je televizor. Televizor. Pa da, to je stari televizor. A i to je televizor. Da, Gleda. televizor se gleda, to je televizor, a i to je isto televizor. A da, a to je kompjuter. Pa da, to je kompjuter i to isto kompjuter. To su kompjuteri. Bravo. Pa da, bravo, kompjuter. Dva kompjutera, jedan, dva kompjutera. Dobro. Šta je to? To je frižider. Pa da, u frižideru stoji hrana. I to je isto frižider. Pa da, pa da. Frižider. Tri frižidera. Dva, tri. Bravo, tri frižidera. To je šporet. To je, pa da, električni šporet. Tu se kuha ručak. Pa da, to je električni šporet. Pa da, ima rernu i ringle. Tu mama pravi ručak, nekad i tata pomaže. A to je šporet na drva. Tu se loži vatra. Pa da, to je šporet na drva. I na njemu se može kuhati ručak. Pa da, ne smije se dirati, to je pec. Da, šporet je vruć. Pa da, šporet. Dobro, a to je peć. To je peć za grijanje. I to isto je pec, ne smije se dirati. Pa da, to je peć. Ili kamin. A da, peć ili kamin. A to je česma. Pa da, na česmu se sipa voda. Da, to je voda. Česma za vodu. To je isto česma sa vodom. Pa da, to Čiku drži čašu i sipa vodu na česmu. Pa da. Dobro, a šta je to? To je sto. I to je isto sto. To su dva stola, jedan, dva stola, to je sto. To je sto. Na stolu se ruča i nešto radi. Sto, to je sto. A šta je to? To je stolica. I to je stolica, a i to je stolica. Tri stolice, jedna, dvije, tri stolice. Na stolici se sjedi. A stolice. Dobro. Da vidimo šta imamo još. To je, šta su to? To su vrata. A i to su vrata. Pa da, to su vrata. Vrata se otvaraju i zatvaraju. To su otvorena vrata i zatvorena vrata. Dobro, vrata. A to je prozor. Pa da, to je prozor. I to je isto prozor. Prozor. To su dva prozora. Prozor. A to je kauč. Pa da, na kauču se sjedi i to isto kauč. Imamo bijeli i crni kauč. To je kauč. Pa da, dva kauča. Pa da, kauč. A to je fotelja. Pa to je fotelja, to je kao mali kauč. To je fotelja. Fotelja? Pa da, to su fotelje, jedna, dvije fotelje. I to je fotelja, a i to fotelja. Šta je to? To je laptop. Pa da, to je kao mali kompjuter koji se nosi. Pa da, to je laptop. Laptop, jedan, dva laptopa. Dva laptopa. Dobro. Šta je to? To je telefon. I to isto telefon, dva telefona. To je mobilni telefon. To je telefon. Čikin telefon, pa da. Telefoni. Pa da. A to je radio. I to je radio, i to je radio. To su tri radija. Na radiju se sluša muzika. Pa da, na radiju se pušta muzika i sluša se muzika. I svašta se sluša. Pa da, radio. A to je krevet. Pa da, jedan, dva kreveta. To je veliki krevet i mali krevet. Na krevetu se spava. Pa da, na krevetu se spava. Pa da, a to je jastuk. A i to su tamo dva jastuka. Ima bijeli jastuk i žuti jastuk. To je jastuk.
Šta je to? Jastuk. Jastuk. Pa da, žuti i bijeli. Tako, to su jastuci. Bijeli. Pa da. Pa da. A to je deka. Dek. Pa da, deka ili ćebe. I ćebe. Pa da, sa dekom se pokrijemo kad je hladno. Kad je hladno onda se pokrije. Pa da, pa onda bude toplo. Toplo. Pa da. To je ormar. Ormar. Pa da, u ormaru stoji veš stvari. To je ormar. I to isto ormar. U ormaru ima svašta. Ima jakna, ima cvijeće, ima majica. A i to isto ormar. To su ormari. Pa da, ima i cvijeće u ormaru. Ormar. A to je mašina za veš. Veš mašina. I to isto veš mašina. Mašina pere veš. A da, mašina služi za pranje veša. A da, veš mašina. To su dvije veš mašine. A to je kada. Kada kupa. A da, u kadi se kupa. Evo ovdje ima beba. Beba se kupa. Beba ima paticu za kupanje. A da, to je kada. A u kadi se kupa. Pa da. Voda. Pa da, u kadi ima voda i beba se kupa. To je šolja. Pa da, u šolju se piški i kaki. To su dvije šolje. Pa da, šolja. Pa da. A to je lavabo. Lavabo, tu se peru ruke. Vidi? Pa da, vidi, tu se peru ruke. Pa da, ima i tu. Tu se peru ruke na lavabovu i tu se umiva. Pa da, i peru se zubi. Lavabo. Pa da. Pa da. A to je kanta za smeće. Pa da. Kanti se baca smeće. Pa da, kanta puna smeće. Vidi kako je prljavo smeće. Smeće se baca u kantu. Kanta za smeće. Pa da, to je smeće. A to je korpa za veš. Pa da, korpa za veš. Tu se stavlja prljavi veš. Pa da, korpu se stavi veš. Bravo. Pa da, korpa za veš.